Tačno. Dobro, neka to ostane. Ne, to je dovoljno. Vladimir Cupara je već pominjan u ovom podcastu i to je pominjan po jednoj anegdoti koja se sad već više puta prepričava. Vladimire, pomenuo te Pepa, tvoj bivši saigrač. To si mi ti pomogao za razgovor sa njim i rekao si da si mu oduvek zahvalan na tom gestu. Znam da je već više puta pominjena, ali možda možeš ti za početak da ispričaš još jednom o čemu se radi, zato što je stvarno ispao laf u tom slučaju. Jeste, stvarno, da. To je jedan događaj koji ću večno pamtiti i zahvalan sam mu na tome. I to je nešto što je ostavio meni kao priliku da se ja održim mlađim generacijama. Znači, to je jedan prelep gest. Prvi put sam bio na treningu sa A reprezentativcima. To je bila tad mediteranska reprezentacija i priprema za mediteranske igre. Međutim, seniori koji su ranije završili sezonu u svojim klubovima su došli da treniraju, da ostanu u formi i tu sam upoznao Pepu i ostatak seniorske reprezentacije, što je meni u tom trenutku bilo nezamislivo i bio sam presrećan. I kad se završio trening, ne znam, mi smo tu razmenili neke informacije gde znao je da igram u Zvezdi, da je teška finansijska situacija u pitanju i kad se završio trening, ja u džepu od trenerke nađem neki novac i ja sad gledam da neko nije slučajno stavio, da ne bude, ne daj Bože da sam ukrao i to sve. Ja sad idem od momka do momka, pitam šta, kako i niko ništa ne zna. I uveče meni stiže poruka, velika poruka, mali, ovo je za tebe, ja te čast nisam imao više kod sebe, ali kao biće, naravno nisam ništa ni očekivao ni tražio, svakako, kao želim ti puno uspeha, želim da nastaviš ovim putem, od tebe se očekuje mnogo, tako da, to je bio prvi kontakt sa Pepom, kasnije smo bili saigrači ne samo u reprezentaciji nego i u Vespremu. Šta da ti kažem, Pepa je bio ovde i s razlogom je bio ovde i on je jedna rukometna legenda, stvarno. Da, Petar Nenadić, reci mi, koja godina je to bila? Iskreno mogu da se setim sada, mislim da je to 2014. 15. da. Da li si mu se revanširao ručkom u Vespremu neki put ili? Trudio sam se, mada s Pepom je stvarno teško da se plati račun. Ti kad sedne s njim, nema, on samo jednom trenutku ustane, plati račun i ode. Jeste. Dakle, Vladimir Cupara, golman reprezentacije Srbije i Dinamo Bukurešta nekoliko, sad u ovom trenutku, ajde da kažem, nekoliko nedelja pred početak evropskog prvenstva, možda pravi trenutak za razgovor. Hvala naravno Merkur X tipu, hvala Vernjanu, hvala Biku. Novi Bik Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. To su naši prijatelji koji nas prate i pomažu da ostvarimo ovaj podcast. A ovog puta, eto, čovek koji je deo reprezentacije i sad smo malo prepričali, ti sutra imaš možda poslednji ili predposlednji slobodan dan u ovoj godini i možda u narednih 6 meseci, je li tako? Pa istina, da. Jer kad se završi prvenstvo, kad god se bude završalo, odmah ćemo morati da se vratimo u klubove. Da, sutra imamo jedan lep događaj, baš spomenuo bi to da idemo kod kuma, okrećemo prase u Zemun polju, tako skupit će se neko društvo. Tako da to će biti jedini, mada ujutro ću da odradim trening, da odradim terapiju i onda posle toga nastavljam sa tim uživanjem. Znači slobodno popodne ćeš imati, ne slobodan dan. Slobodno popodne, da. I onda u nedelju već pripremu, u ponedjeljak se okupljamo i od utorka kreće jaki treninzi. Nemamo puno vremena, međutim ni ne treba nam sad, mi smo već dugo zajedno i to su momci, mi se poznajemo već duže vreme, znamo šta treba da igramo, znamo šta se od nas očekuje. Tako da imat ćemo prijateljski turnir u Španiji, protiv Slovačke, Poljske i Španije igramo i onda direktno iz Španije idemo u Minhen gde nas očekuje evropsko prvenstvo. Reci mi za početak jednu stvar, molim te, dakle, pitao sam te to sam vidio u nekom intervju, mislim da se zove podcast Kontra ili tako nešto, zaboravio sam. Da, kod Žike Bogdanovića, da. Da. Reci mi, da li, kako to, molim te, tad sam čuo da ti imaš za kuma golmana.
I kao, jako si dobar i sa Milosavljevim, koji je tvoj, meni je doživljao kao rival, ali ti ne, to je tvoj partner na golu i tako dalje. Mislim, kako je to moguće da vi sad golman i tako ste dobri? Kao rivali ste, zapravo borite se za jedno mesto, a kao cimeri smo, dobri smo i s Arpadom Šterbikom si bio cimer i tako dalje, i tako dalje. Meni to malo deluje neverovatno. Pa iskreno ti kažem, ljudi to ne shvataju. Znaš kako, ajde sad uhvatit ću se prvo, krenut ću od kuma. Naprimjer, Marko Antelj je moj kum, bili smo saigrači, cimeri u Crvenoj zvezdi 3 godine i od tada, od prvog dana kad smo počeli da se družimo do dan danas smo najbolji drugari, kumovi smo, Bože zdravlje, on sad očekuje prinovu i u junu ima svadbu, tako da bit ću kum. I on je meni bio kum na venčanju prošle godine, tako da to je jedno stvarno pravo drugarstvo. Nema tu konkurencije. Evo, sad ću da nastavim sa Dekijem Milosavljevićem, na primjer, mi se znamo već 12 godina. Od kadetske, juniorske selekcije, on je 2 godine mlađi, ali uvek bio sa nama, sa našom generacijom, zbog svog kvaliteta. Nema tu konkurencije iz razloga što zajedno smo u tome. Zavisi kako se gleda na sport. Ima ljudi koji su, naravno, da bi bio sportista možda da budeš egoista, to je jasno, to nećemo da lažemo jedni druge. Međutim, biti golman je nešto stvarno specifično. Ne možeš sam. I ako si sam, i ako neku utakmicu moraš sam da odradiš, mislim moraš. Ide ti dobro, pa naravno niko neće da te menja, ali je uvek dobro biti, imati dobar par, biti dobar tandem s nekim, da znaš da u svakom trenutku kada ti ne ide, pa to bilo u prvom polovremenu, u drugom polovremenu, može neko da uđe i da ti pomogne. I ja sam stvarno od početka karijere stvarno sam se trudio da imam dobru saradnju sa svim svojim kolegama, zato što je, kao što sam rekao, to je jedina mogućnost za uspehom. Da bi ekipa bila dobra, mora da ima dobro golmana. Ako ekipa ima 2 dobra golmana, tu je uspeh zagarantovan. Tako da taj odnos je veoma bitan. Naravno, nekad moraš da ideš, kako da kažem, da pogaziš svoj ego da bi ekipa došla do uspeha i ja mislim da sam uvek spreman za to. To mi je najbitnije. Stvarno, smatram da je Deki Milosavljev trenutno jedan od najboljih golmana na svetu, ima najbolju formu, brani u Berlinu neverovatno i meni je čast što sam njegov kolega. Stvarno, to je istina. Spomenuo si Arpada, od Arpada, mislim, šta da ti kažem, igrao sam s Arpadom u Vespremu, posle mi je bio trener golmana, stvarno, za mene on je jedan od najboljih u istoriji ovog sporta i isto mi je čast što sam imao priliku da radim sa njim i da branim sa njim. Kad si ti pogazio prvi put taj ego i kad si to osetio da, pretpostavljam da je to gaženje ega u tom smislu da ustupiš mesto nekome na golu i da ga bodriše? Da li je to taj moment? Tačno, to nije lako, moram da kažem, stvarno. I ja se trudim da kažem svojim kolegama, kad ja nisam na golu, nego sam na klupi, trudim se da im dam podršku, da im kažem nešto što može da im pomogne. Koliko god to, znaš, ljudi ne mogu to da shvate. Znaš, ljudi misle da, nastavit ću, znam, ljudi misle da, posebno u Srbiji, da ja sve vreme gledam Dekija kao konkurenciju nešto. Ne, on je moj kolega, moj brat na golu i nas dvojica treba da uradimo nešto više, da pomognemo reprezentaciji da pobedi. Kad sam prvi put, pa često sam to radio, stvarno. Posebno u Vespremu, na primjer. Tu sam često osjećao taj moment da mislim da mogu da dam više, ali nisam u prilici. I moram da sedim na klupi, ali uradit ću sve. Ako na klupi mogu da bodrim, da skačem, da šta god da radim, to ću da radim na klupi. Znači, nije samo to, mislim da sport kao kolektivni sport nije samo taj učinak u svakom trenutku na terenu, nego sve oko toga. Zanimljivo. A, izvini, zašto Dejan ima nadimak Banda? To sam sad nešto gledao. Možda mislim da je to od malena. Nisam siguran, ne mogu ni ja da ti kažem, ali to je od malena još. On je iz Dolova, pa mislim da su mu tamo dali taj nadimak, onda je on otišao u Kać i to je sve samo tako nastavilo. I dobro mu stoji. Deki je stvarno vrhunski lik. A sad gledajući ta imena i onda sam gledao i nadimke i prezimena, čuče, ima tu bre neki golman na ići u reprezentaciji? Da, nema, ima Tibor Ivanišević i Todor Jandrić, oni su i dalje, naravno, deo reprezentacije, ali da, nas trojica, evo sad koji smo na spisku, nema ne iđe. Da, mislim onako, zabavno. Što se tiče mog nadimka, zbog mog prezimena, to je stvarno katastrofa, ali
Bukvalno u srednjoj školi sam se malo borio, samo nemoj tako, ali kasnije sam video da je previše ljudi, cupi, ajde, ostalo cupi i to je to. Kako sad nosiš s tim? Super, samo kažem da je to nadimak zbog karaktera, ne zbog prezimena i to je u redu. A kaži mi, kada pričaš o tome da si golman i, na primjer, o tom odnosu, specifično je, kažu za golmane u bilo kom sportu, da moraš da budeš osoben, da moraš da budeš drugačiji. Tačno, to je istina, da, mislim da smo stvarno drugačije osobe. Da li se osjećaš neki put usamljenim? Ili, ne mogu kažem usamljenim, ali neki put, da li se osjećaš samim? Da li si sam u onom momentu kada je protivnik ispred tebe ili kad je sedmerac ili... Ekipa odbrana može dosta da pomogne stvarno golmanu, međutim dolazimo do toga da svaki napad se završava tako što lopta ide ka tebi. Da li je taj igrač sam, da li taj igrač šutira preko 3 igrača, da li je to penal ili šut iz ugla, ti na kraju moraš da odbraniš loptu. Znaš kako, igramo nekad protiv nekih slabijih ekipa i sad moji saigrači, naši saigrači, tako da kažem, smatraju da je to okej, mi smo bolja ekipa od njih i to je to. I sad svako očekuje od golmana da ima 15 odbrana. A to nije tako. Taj čovjek ipak, ako šutira sa 6 metara, ima jak šut, ima precizan šut i oni treniraju. Tako da to je, mi golmani smo uvek sami, to si lepo rekao, stvarno. Smatram da je to istina i da pristup uvek mora da bude isti. Naravno, kad igraš protiv nekih jačih ekipa, moraš i bolje da se spremiš, ali pristup uvek mora da bude isti, kao i u svakom sportu, kao i u svemu. Međutim, od nas se uvek očekuje mnogo. Ti uvek imaš, na kraju se akcije završavaju sa šutevima koje ti moraš da odbraniš. Ali zar ti nije jedna stvar dobra u tome? Mislim, znam da si pričao baš u tom intervju sa ovom koleginicom koja se jako dobro spremila za intervju, mislim da je bio pre 1.5 godina, otprilike. Istina, da. Da li ti na neki način daje satisfakciju to što ljudi, bar u rukometu, ili na primjer u rukometu i u vaterpolu, ali pogotovo u rukometu, čini mi se nekako više proslavljaju odbranu nego gol. To mislim da je možda jedini sport gde je to tako. Pa moguće, da. Jeste. Pa odbrane su jako bitne. To daje snagu ekipi koja kasnije lakše postiže golove u napadu. To je, verovali ili ne, neka psihologija koja ne objašnjiva, ali mnogo se lakše daju golovi kad tvoj golman ima 15 odbrana. To je neverovatno nešto. Nije lako, ali doći do odbrane je nešto neverovatno. Jer mogu to da opišem osjećaj, to je verovatno kao kad igrač postigne gol. Mada sada se događa se da mi golmani postižemo golove isto zato što ima 7-6, to je neko novo pravilo od pre par godina gdje izađe golman da bi ušao još jedan igrač i dogodi se često da lopta dođe do tebe, ti šutneš, daš gol. Mada opet nije to taj osjećaj kao kad napravimo odbranu. Po meni, kad odbraniš, to je nešto neverovatno stvarno. Dao si 3 gola za reprezentaciju? Samo 3. Tako piše, da. Da sam dao više, ali dobro, u redu. Pa sad skoro sam na nekoj utakmici u Rumunskoj ligi dao 3 gola na utakmici. 3 gola si dao na utakmici? Da. 3 od 3. Tako da često se događa sad, zato što ekipe koje igraju protiv nekih jačih, superiornih timova koriste tog 7. igrača i rizikuju, jer to je jedini možda način da pobede. Koliko je ta izmena u taktici promenila rukomet? Pa promenila je dosta. Mislim da je pola ljudi za to pravilo, a pola je protiv toga. Iz razloga što daje veliku prednost napadačkim ekipama, a isto tako gubi se neka ta draž, te taktike. Međutim, ima ekipa koje igraju to često i neretko prođu neslavno, zato što tu je svaka greška se kažnjava golom. Znači ti ako nemaš dobar pas ili tvoj šut nije sa 6 metara i golman odbrani, lopta se odbije, nema vremena da se igrač zameni i da uđe golman da spreči to. Koliko se plašiš lopte? Ili si se plaši lopte nekada? Pa ovako, jesam sigurno, ima situacija da najđe neki, da kažem, buzdovan levi bek, razbijač koji dođe šutne, ne znam, 140 na sat. Tako da i događa se, na primjer, nekad kad me u par dana 2-3 puta pogodi lopta u glavu, pa da onako malo nehotice se sklanjam, ali trudimo se stvarno da se to nikad ne primeti. Verujem da svako se plaši lopta. Mislim, nikome ne prija
pogodak u glavu, to je stvarno, ne znam, 110, na primjer, na sat lopta koja ima oko 350 grama, to je stvarno, bude jako, bude poprilično bolno. Kad braniš, na primjer, sedmerac ili tako neku situaciju i kad izađeš ispred, kada smanjuješ taj prostor, da li ti i glavu doživljavaš kao deo tela koje brani? Naravno. Sad posebno, pošto ima pravilo, sad je pravilo u rukometu, kada igrač pogodi golmana u glavu, da je to odmah 2 minuta. Zavisi nekad kad je neki baš jak pogodak i kad se prosto primeti da je namerno, možda bude i crveni karton. Iz penala je crveni karton, na primjer, ako te iz sedmerca pogode u glavu, to je direktan crveni karton za igrača koji šutira. Tako da sada nam to, ne samo da nam donosi odbranu, donosi i veliki benefit za našu ekipu. Da, to znači da s obzirom da si ti 196, 7? 199, 198,7, eto, tako je. To znači da ti praktično kada izađeš ti zapravo smanjiš, to jest isključiš tu mogućnost da ti on da gol preko glave. Primjer, meni bi mogao, da. Ima majstora koji šutu te, ajde kažem, suvarke, to je onako naš žargonski izraz za šut koji onako ide, nije 100% jačine, nego ide tu negde oko glave, pa pada lopta i tako. Imaju raznih šuteva, to je nevjerovatno. Rukomet napreduje stvarno, na krila sad posebno, imaju mogućnost da postignu neke neverovatne golove gde slome zglob pa šutnu u dalji ugao iz mrtvog ugla i tako. To su neverovatne stvari. Stvarno, šta rade ljudi sad? Posebno u dobrim ekipama. Ti si sada u Dinamo Bukureštu. Vratit ću se na ove neke reprezentativne teme, ali gledao sam, na primjer, izuzimajući tu Zvezdu, znači ne može se reći da si birao baš klubove ono kao... ne znam, izazov, teški klubovi, išao si taj Ademar Leon koji je odskočio u te 2 sezone, pa si otišao u Kielce, vrlo malo poraza, pa si otišao u Vesprem, vrlo malo poraza, sad si u Dinamo Bukureštu, opet malo poraza. Biraš ti klubove tako da ćeš malo da gubiš ili oni biraju tebe zbog toga? Da, baš sam razmišljao o tome. Da, kad sam otišao, bio sam 3 sezone u Ademar Leonu i stvarno, kada sam došao te godine, bili su 7. i onda 2 sezone za redom, to jest prve sezone smo bili 3, onda 2 sezone za redom 2. Igrali smo Ligu šampiona. Posle sam otišao u Kielce, igrali smo Final Four, osvojili Poljski kup, Poljsku ligu i onda sam došao u Vesprem. I Vesprem kao Vesprem je stvarno ime za sebe. Tako da, imao sam sreće da igram u klubima gde su pre svega navijači fenomenalni. Sad i u Bukureštu, stvarno to su fudbalski navijači koji dolaze na naše utakmice, posebno Evropske lige, gde je stvarno uživanje igrati pred takvim navijačima. Sve vreme pevaju, skaču, navijaju, bodre nas, tako da to je, ja mislim, jedna glavna stvar koju pre nego što potpišem za neki klub, to biram. Stvarno? Da, zato što volim tu komunikaciju, volim da posle svake odbrane slavim to sa publikom, jer mislim da mi to daje dodatnu energiju. Naravno i oduzima, ali i daje dodatnu motivaciju i dodatnu mentalnu snagu. To ti se dešavalo i u Vespremu, vidim, tamo su iskandirali tvoje ime i stvarno su strasni navijači. Jesu. Stvarno, mislim da Vesprem ima u ovom trenutku najbolji navijači na svetu. I Kielce ima veoma dobre navijače, ali Vesprem bez premca, stvarno. Hala puna uvek, na svakoj bitnoj utakmici, čak i na mađarskom prvenstvu gde su neke lakše, ajde da kažem, utakmice, ali puna hala, 5000 ljudi, svi u crvenom, skaču, navijaju, isto neverovatno stvarno. Koliko si ti izgubio utakmice u prethodnih 7-8 godina na klubskom nivou? Možda 15, 20? Malo više, ali tako nešto, da. Evo, ove godine smo izgubili 2 utakmice od Berlina. Gde brani... Deki, da. Imali smo baš utakmice, na primjer, evo, zašto govorim da je Deki sad trenutno sigurno jedan od najboljih golmana na svetu, je zato što i protiv nas ima 22 odbrane. 22 odbrane, nevjerojatno. Ja sam imao slab dan, imao sam 4 odbrane samo, međutim, to je to, idemo dalje, naravno. I ja njega ne gledam kao konkurenciju, ga gledam kao prijatelja i gledam ga kao saborca sad. Idemo zajedno da napravimo nešto za reprezentaciju. Samo 2 poraza ove sezone, baš protiv njih, je li tako? Da, baš protiv njih. Pobedili smo posle u toj Evropskoj ligi, Izviđaš 2 puta, Šamberi 2 puta i u Rumunskoj ligi smo sve pobedili. Sad mi reci tu, ako sam dobro vidio i ako su podaci tačni, u klubu je jedan od najboljih golmana u istoriji. Barufet, on ti je u klubu? Jeste, da, on je sportski direktor i trener je Xavier Pascual. Koji je osvojio Ligu šampiona? Da, sa Barcelonom, oni su bili zajedno, radili su zajedno, jedan je bio sportski direktor, jedan trener, 12 godina u Barceloni. I posle toga su došli u Dinamo Bukurešt zajedno. I zovu tebe? Zovu mene, da. To je bilo prošle godine kad smo igrali protiv njih u Ligi šampiona.
Odigrali smo nerešeno, ja sam branio neki 5-6 minuta i imao sam na kraju odbranu za nerešeno. Tako da, i pre toga su nešto zvali mog agenta, kao da li Vladimir zainteresovan. U tom trenutku sam već produžio ugovor sa Vespremom na 2 godine, godinu plus godinu. I onda sam ja imao jedan sastanak sa njima gde su oni meni objasnili o kakvom projektu se radi, da bi želeli da ja budem deo toga, da žele da me dovedu i da baziraju ekipu na tome. Meni se stvarno svidelo šta su mi rekli i kakvi su im planovi. Kada sam došao tamo, uverio sam se u to stvarno oni su promenili za 3 godine. Pre 3 godine Rumunska liga izgledala drugačije. Znači oni su ligu skoro promenili, njih dvojica sa tim sistemom, jer su sudije bile mnogo lošije pre 3 godine, jer su se dozvoljavali neki grubi startovi. Sad je sve to malo drugačije, malo je ozbiljnije, podignuto na viši nivo, s čim sam veoma srećan i zadovoljan što sam deo toga. Druga stvar, Dinamo Bukurešt kao klub je porastao za te 3 godine jer su, obezbedili salu za sastanke, što je, sad to su neke sitnice, ali veoma bitne za nas igrače. Slačionica je promenjena, termini su drugačiji, u halu su uložili, stavili su nova svetla. To su stvarno sitnice, ali tebi kao igraču koji dođeš u klub koji brine o takvim stvarima je veoma bitno. Lopta se zaglavila u blatu, ali njemu je bilo sve jedno. Trenutno igrač Liverpoola o kojem se najviše govori bio je naporno dete za oca koji je kopao kanale i radio fizičke poslove i majku koja je prodavala boce od mleka na ulici. Često nisu imali novca za hranu, ali Darwina je gurala želja da izvuče roditelji i brata iz siromaštva. Ulice na kojima su igrali fudbal često su zbog kiše bile blatnjave, a i kuća je prokišnjavala. Teška povreda noge držala ga je 1,5 dana van igre, ali su ga brat, tada tinejdžer koji je morao da počne da radi, i roditelji vratili na teren. Urugvaj, pa potom Almerija u Španiji u 2. ligi, pa najskuplji igrač Benfike i uskoro, vrlo verovatno ako se ispune preostali bonusi, najskuplji igrač Liverpoola. Liverpool je ne samo novcem pokazao da ga ceni, izabrali su ga kao zaštitno lice kluba posle saradnje sa Conversom i kompanija je htela nekog ko je borac i htela je da uđe u fudbal. Za sada se Darwin smeje, ali u trenutku pisanja teksta 2 meseca nije dao gol za klub. Ako bude proslavio, bit će to kao na ovoj slici gde pozira za Converse i Liverpool. Da li, kada pričamo sad o Dinamo Bukureštu i o sudijama i o Rumunskoj ligi, sad si me podstakao da te pitam, da li sudije mogu da nameste meč? Iskreno mislim da da. Mislim bez problema. To je, problem u rukometu i u vaterpolu. Da sudija baš može da preokrene tok meča sa 3 odluke, bukvalno. Da li ti se dešavalo to? Jeste, kako nije. Pa ima, znaš kako, kad si igrač, u tom trenutku na terenu, ti nisi baš objektivan. To je, moramo biti, znači, to je svaka odluka protiv tvoje ekipe, ti možda kažeš nije istina. Ali kad se pogledaju kasnije utakmice onako mirne glave, dešavalo se da stvarno sudija, kako mi kažemo, uzme iz oka. A kako se ti pozdraviš s njim? Da li si ti pozdraviš s njim posle utakmice? Sa sudijom? Da, ako veruješ da je tako bilo. Pa, zavisi, da. Nekad priđem pa iskomentarišem nešto, nekad samo prećutim, ali da, na primjer, sećam se evropskog prvenstva protiv Hrvatske kad smo igrali u Mađarskoj, mislim da su nam tad sudije stvarno uzele pobedu. Izgubili smo 3 razlike, 23-20, koliko se ja sećam. I gde smo mi igrali pod koronom i sve to i baš smo se borili i bila je teška utakmica. I da su Nemci, baš se sećam ko su sudije i nerado, ne pozdravimo se baš tako lepo kad se sretnemo, ali oni su nam baš uzeli i dao sam jednu izjavu posle toga i mislim da od tad nemam baš neki lep odnos sa njima. Jel da? Da. Tim povodom... Rekao sam da su direktno uticali na ishod. Na ishod, da. A Pepa je tu, Petar Nenadić je tu posebno osetljiv na te stvari. Čini mi se da je on baš emotivan. Pepa se naplaćao toliko večera i ručkova u Vespremu zbog toga da ne mogu ti opišem. Stvarno. Znači, to je svako malo bilo, ali sa razlogom. Sad, ko može da se suzdrži i da kasnije iskomentariše. To su čak i na utakmicama Mađarske lige gdje smo mi vodili 10 golova razlike. Sudija iz čista mira odluči da svira nešto što nije tako stvarno, gdje on ne može da se iskontroliše i odmah 2 minuta i to smo mi u klubu. Mislim, mi igrači smo se radovali tome, jer smo dobijali večere kasnije, ali
Ko je isključen, postoji neko interno pravilo da plaća. Tačno, to su pravila u klub, naša klubska pravila, kao tad u Vespremu, da ko dobije 2 minuta, prvi put, ne znam koliko je tačno bila kazna, pa ako dobiješ drugi put zbog prigovora isto 2 minuta, onda duplira se, ako dobiješ crveni karton, onda je to još više, tako da, možda budeš obazriv. Ako sada pričamo o golmanima, reci mi, baš sam u tom intervju, u još nekoliko intervjua, čitao da se vi posebno spremate, da posebno trenirate i da zapravo ti moraš da znaš o protivniku više nego što mora da zna igrač u polju. Da li je to istina? To je istina, definitivno, da. Mi dobijemo video pred svaku utakmicu gde ima minimum 5 prošlih, sve šuteve sa 5 prošlih utakmica, na primjer, svakog igrača. I ti sad naravno, tu se piše, pravi se statistika koliko puta iz ove pozicije pod kontaktom i tako šutira levo, koliko puta šutira desno, da li je to gore, da li je to dole, da li šutira kroz noge, kad prođe na 6 metara, kada je slobodan šut, da li ima nešto što ponavlja i toga se držiš. Da li ti, na primjer, sa svojim kolegama... Razmenjujemo, da, sednemo sa trenerom golmana i pričamo šta smo videli, zajedno se dogovorimo, napravimo neku taktiku i toga se držimo. Ko je sad trener golmana u reprezentaciji? Miša Pejanović, on je naš slavni golman, bio u reprezentaciji dugo godina. A tu ti je selektor i Španac. Tako je. Kako se on prilagodio na naš mentalitet? Kako da ti kažem? Pa, ovako, on je radio sa Balkancima i pre. Toni Đerano je stvarno neverovatan trener i doneo neke promene u našu reprezentaciju i ujedinio nas je. Ne znam kako to da objasnim. I naravno bilo je tu taktike. Dosta bazirali smo se na taktiku. Mislim, mi stvarno imamo kvalitetnu reprezentaciju i mnogi od nas smo već imali saradnju sa španskim trenerima. Znači, poznajemo taj španski sistem koji je sad trenutno u ovom trenutku u rukometu najjači. Znači, španski treneri su najjači trenutno u rukometu i ima ih u svim vodećim klubovima. Tako da, što se njega samog tiče, on se lako prilagodio, zato što mi smo mu pomogli u tome dosta. To je moje mišljenje. Druga stvar, napravio je stručni štab od ljudi koji su svi igrali za našu reprezentaciju, međutim, igrali su i u Španiji, znaju španski jezik. Druga stvar, ne znam, ja mislim da 7-8 igrača iz reprezentacije priča španski. Tako da imamo tu dobru komunikaciju sa njim. Da li podvikne? Da, zna da bude veoma strog i trenira se pakleno kod njega, stvarno. Iako izgleda onako mirno i sve to, ali trening kad počne, nikad kraje. Da, rekao si da se jako dugo trenira kod njega. Da. Ja sam imao priliku da radim sa dosta španskih trenera u karijeri. I stvarno u Ademar Leonu, u Kielceu je Talon Dušebaj, u Ademar Leonu Rafael Gijosa, on je jedino levo krilo koje je proglašavano za najboljeg igrača u istoriji rukometa, igrača godine. Naravno sa Davidom Davisom u Vespremu i sad sa Xavijem Pascualom. I stvarno, i sa Tonijem u reprezentaciji. I stvarno španski treneri su posebni. Po meni, ako budem imao prilike da biram, voleo bi da radim celu karijeru sa Špancima. Da li to znači da za 10 godina kad budeš prestao da se baviš rukometom, da razmišljaš o tome da budeš trener? Ne, nikako. Trener golmana da. Voleo bih da prenesem iskustvo i sve ovo što sam naučio do sad i da vratim rukometu na taj način što ću da omogućim nekom mladim golmanima dobar rad. Eto tako. Ne znam gde će to biti, da li će biti u nekom klubu, da li će to biti ovde u Srbiji, ne znam. I dalje imam još dosta vremena do tad, ali siguran sam da ću ostati u rukometu i da ću prenositi svoje iskustvo, sve ovo što sam video i doživeo do sad i da ću pomoći nekome, pokušati da pomogne nekome da postane dobar golman. Jesi li, kada treniraš, kako izgleda trening golmana? Da li je, osim, ne znam, zagrevanja, neke trke i tako dalje, da li postoje neke posebne stvari koje su nama manje poznate? Sigurno. Pa kao i u fudbalu. Golmani treniraju skroz drugačije. Mi smo, na primjer, uvek tu sa ekipom, jer oni kad rade taktiku ne mogu bez nas. Potreban je uvek neki golman da bude na golu i da brani. Međutim, uglavnom je 3 golmana na treningu, 2 odu na drugu stranu sa trenerom golmana i tu se sad vežba tajming, vežba se postavka, vežba se reakcija, tako da ima tu stvarno
dosta vežbica koje mi radimo, koje igrači uopšte nikad ne rade, nema potrebe da rade. Tako da tu je dosta reakcija. Ja sam uvek za ono da treba vežbati jedan udarac 10.000 puta nego 1000 udaraca jednom. Stvarno? Tako da, mislim da mora se ponavlja i da što se više radi, to je bolje. A da li misliš da neke stvari radiš bolje baš zbog ponavljanja sada? Pa da. Međutim, smanjio sam malo intenzitet treninga u odnosu na to kako sam pretrenirao, zato što mislim da sam previše gubio energiju i snagu na tim treninzima, fizičkim treninzima. Mislim, sad više radim onako, ajde kažem, psihički se spremam više. Da li je na to uticala Marija Lojanica ili ne? Pa jeste, definitivno. Marija Lojanica, drago mi što si je spomenuo, ja sam svakako želeo i morao da je spomenem, jer Marija Lojanica je veoma bitna osoba u mojoj karijeri. Ima ih dosta, stvarno sad kad bi krenuo od Saleta Kandića iz Voždovca, mogu da napravim ceo dan, ali eto kažem, Mara je stvarno pre svega pravi prijatelj. Marija Lojanica i ja smo prijatelji, upoznali smo se u Vespremu i do dan danas, evo danas sam bio kod nje na treningu i treniram s njom, spremam se uvek kad god sam u Srbiji dođem kod nje na treninga zato što znam da njen rad najbolji na svetu. Što se tiče rukometa i za mene, ajde sad da ne kategorizujem, ali ja mislim da je ona najbolja na svetu. I nema šta, imamo super odnos, od početka smo imali, pomagala mi je u nekim teškim trenucima u Vespremu i u lepim trenucima i držala je onako, kad je bila korona, trenirali smo 2 puta dnevno, to je neverovatno. Mi smo ostali u Mađarskoj, još nisu nas puštali kući i nismo želeli da dođemo ovde zašto su bili 28 dana je bilo da se bude u karantinu kako god se vrati u Srbiju, tako da to smo izbjegli maksimalno i ostali smo tamo i trenirali smo 2 puta dnevno. Nismo znali kad će početi liga, da li će se nastaviti liga, da li ćemo tek početi novu sezonu i kada, ništa se nije znalo, znaš sam kako je bilo u koroni. Međutim, mi smo trenirali kao da je sutra utakmica. I stvarno smo uživali, čak smo i uveč, nekad smo i malo popijemo po čašu vina, ali zato ujutru u 8 je trening i popodne. I nekad mi se dešavalo da mi se ne trenira, ne znam kad će liga da se nastavi sve to. I onda samo pošle poruku, ajde na parking i mi odemo na parking i treniramo. Tako da, stvarno mi je pomagala u svemu i dan danas mi pomaže, danas kad imam neku tešku utakmicu i nešto da se čujem s njom, posavetujem se. Ona nije samo kondicionalni trener, ona je stvarno toliko svestrana i ima je svuda i razume sve što se tiče sporta, tako da neverovatan lik. Kako je muškarcima da prihvate ženu, da im govori šta treba da rade? I da li je bilo momenta kada si primetio da je suprotnom polu upravo iz tog razloga teže da prihvati njeno uputstvo? Ne, nikada. Pa Mara toliko zna, ona je toliko potkrepljena znanjem da ti ne možeš da kažeš bilo šta. Mislim, ona ti pokaže vežbu i ti posle 2 dana vidiš da ti je ta vežba bila savršena, da si jači. Mislim, eto, ajde, tako najprostije moguće da objasnim. Tako da nikada se nije dogodilo da je neko nešto kaže drugačije ili da neko ne smatra da je on u pravu. Ne, svi su je puno poštovali i baš zbog tog njenog stava, mislim, ti ne možeš da nema nesigurnosti, ona se isto detaljno sprema za svaki trening, napiše to sve na papir, pa onda posle toga to pokaže. Najbolje od svega što ti ona pokaže tu vežbu. Sad, kako je moguće da ti ne možeš da ponoviš nešto što je Mara uradila, tako nas je i terala. I bukvalno ovaj moment koji je jako bitan je da nisu momci želeli da pokazuju tu slabost. Da ona kaže, ajde morate da uradite 3 serije ovoga i da neko kaže, ja ne mogu. Kako je moguće da ti ne možeš kada ona može? Tako da... Ali zar nije, na primer, u tim situacijama možda teže ljudima, ti eto imaš skoro 2 metra, sigurno nisi elastičan ili gibak kao ona, nisi možda, ne znam sad, o pokretljivosti, ali brzini ili tako nešto. Da li je vama teže, na primjer, za neke stvari? Pa dobro, jeste. Dogodi se tako nešto, ali ona to brzo primeti, ona to i onda promeni vežbu. Da ti za istu grupu mišića da drugačiju vežbu. Tako da rešava ona to baš lagano u koraku. Pomenuo si malo pre i Tonija Gironu, a i rekao si u tim nekim utakmicama da ti više razgovaraš sa trenerom golmana nego sa prvim trenerom, ili da? Da, to je istina. Pa zato što se trener golmana baš sprema sa nama za utakmicu, a Toni nema vremena i za to, pošto Španci su stvarno specifični po tome što imaju
veoma dobru pripremu za utakmice, gde on pogleda 10-15 utakmica od drugih ekipa, tu se, ne znam, sprema taj video, oni seku taj video i to 10-15 utakmica, on može da napravi, ne znam, u 12 minuta videa gde su najbitnije stvari koje mi treba da vidimo i da se pripremimo na to. Tako da nema on vremena da sprema utakmicu i sa nama. Međutim, naravno, on na kraju menja golmane kad vidi da jedan golman nije na nivou. Znači, glavni trener odlučuje... Zavisi gde. Nije u svim klubovima tako i reprezentacijama. Znači, može ali da se kod nas mislim da je tako. Mislim da na kraju on donese odluku ko će da počne utakmicu u dogovoru sa Mišom Pejanovićem. Ko će da počne utakmicu, ko će i kada se zameni i tako mislim da on to odlučuje. Sad nekako razmišljam, nekako kroz tu tvoju rukometnu karijeru, nekako su žene ispale dominantne. Prvo tvoja sestra koja te odvela, ako se ne varam, na prvi trening. Tačno. Pa da, ja sam trenirao rukomet pre nego što sam počeo u rukometu u Voždovcu. Ja sam trenirao rukomet sa sestrom, to je bilo nešto u školi. Moja sestra 3 godine starija, Milica, ona se isto bavila rukometom i mi onako, od malena smo onako gajali tu neku posebnu ljubav prema rukometu, stvarno. Ne znam zašto, sećam se još dok smo gledali Škrbića i tako to. I ona se bavila rukometom i kao, ajde malo da probaš sa mnom. Ljubica Bukurov je tad u našoj osnovnoj školi bila profesorka i tamo je kao ona napravila klub, gde sam ja malo pokušao da budem pivotman, pa golman, pa sam malo išao i u Voždovac, gde je bio i ženski klub. I onda smo zajedno kao trenirali, ali to je bilo veoma kratko. Ja sam u tom periodu trenirao malo i veslanje, malo i fudbal, to je bilo baš onako klinački, neozbiljno. I onda sam sa 16 godina ovako definitivno počeo da treniram rukomet opet. To isto pričao sam priču, tad me teča odveo u Voždovac gde je moj brat od tetke trenirao i pitao ljude kao da li može mali da dođe da trenira, gde su me oni odmah prihvatili, Saša Kandić kao predsjednik kluba, Miša Draslar, Slobodan Goatik, da ih pomenem već kad pričamo, oni su svi rekli naravno nek dođe, ne mora ništa da plaća, samo da sklonimo decu s ulice, da se druži i stvarno tamo sam prihvaćen od početka, naučio sam dosta toga, stekao radnu etiku i stvarno sam srećan što sam imao mogućnost da provedem vreme sa tim ljudima. I da naučim toliko stvari. Da. Vidiš sad, ima tu jedna stvar, to si pomenuo, ali nekako ne želiš da pridaješ pažnju tome, a možda ti nije ni prijatno. Rekao si da su oni kazali da dečko ne treba ništa da plaća, a znalo se da u tom trenutku nije idealna situacija da ti i tvoja porodica i dajete neki novac. To je istina, da. Od malena živim sa mamom i sa sestrom. Roditelji su razvedeni, otac živi u Nemačkoj, imamo super odnos. Međutim, bili smo samo nas troje, mama je radila na trafici, nije bila baš bajna situacija. Pomagala je porodica i sa mamine i sa tatine strane. Međutim, život u Beogradu sa 2 školarca nije jeftina, i tako da kažem. Tako da smo onako imali neke i lepe i manje lepe periode. Međutim, drago mi je što je tako bilo, stvarno ne bi menjao ništa. Jer sam naučio, verujem da sam naučio vrednost svega ovoga što sada imam. A Cupara, odakle prezime to? Sever Crne Gore, Pljevlja. Pljevlja, da. Malo selo pored Pljevalja, grada Pljevlja. Boljanić. Tako da odatle su moji. Dobro. Teo sam samo da čujem, jer nisam pre toga, nisam čuo za to prezime, znaš? Pa da, nema puno ljudi koji se prezivaju tako, ali ima nas svuda, verujem. I kada pominjem te 3 žene, ne mogu da ne pomenem tvoju zvaničnu ženu, tvoju suprugu, koja je očigledno takođe jako bitna, toliko bitna da si promenio izgleda i mesto stanovanja, da si kupio stan u Pančevu. To je istina, nevjerovatno, kako stvarno znaš puno informacija. Da, Ana je jedna nevjerovatna žena, stvarno. Ona je iz Pančeva, zbog toga sam to rekao. Ona je iz Pančeva, da. Pa, onako, nismo želeli baš da živimo u Beogradu. Mislim, do našeg povratka u Srbiji ima još dosta. Planiram da se vratim posle karijere. Planiram da se vratimo posle moje karijere. Pančevo je onako blizu Beograda, a opet otvorila nam se neka baš lepa mogućnost, tako da smo odlučili da živimo tamo. Kažu, odande se dakle ti je žena. Nije to baš razlog, ali otišli smo tamo, jer, kažem, baš nam nešto lepo iskočilo, lepa prilika, tako da, uzeli smo stan u Pančevu
I evo, sad uskoro će biti gotovo, pa da onda odletat ćemo tamo da budemo kad dolazimo u Srbiju. Taman na tu veliku terasu. Da, sve znaš, da. Pa nema šta sad. A reci mi samo jednu stvar kada sam pomenuo Anu, nisam je pomenuo samo iz tih razloga, već i zbog toga što si u nekoliko intervjua rekao da je mnogo bitno što može da priča s njom i što priča s njom i o poslu, mislim. Naravno, to je neverovatno. Ona se stvarno, ona se bavila rukom kad je bila klinka, bukvalno ne alternirala nešto baš u prvom, drugom razredu. Naša kuma je Sanja Radosavljević, kapiten ženske reprezentacije levo krilo. Ana stvarno razume sport i razume sve što ja mogu da je kažem. Znači ja dođem kući i pričam s njom kao da pričam sa nekim kolegom i ona stvarno može to da prihvati i da mi da dobre, korisne savete. Jako mi je bitno to jer mogu da se poverim nekome koliko mi je teško ili koliko mi je lepo. Tako da pomaže mi u svemu stvarno i onako drži me kako prava žena treba da te drži. Tako da ona je neverovatna, ona ujedno i radi, ima svoj posao, ja završim trening, na primjer, oko 12, 1, dođem kući, ručak me čeka na stolu, a ona radi i dalje do 4-5 i posle toga imamo vremena da provodimo zajedno u Bukureštu, tako da stvarno lepo smo sve uklopili. Skoro je baš bitna stvar što je isto postala prijateljica sa dosta žena od mojih saigrača, što isto skoro je bila u Vespremu, vratila se tamo da vidi te ljude, pošto je stvarno, Vesprem je stvarno bitan grad za nas dvoje. Tamo smo počeli sve ovo lepo što imamo i što će, da će Bog da traje dugo. Tako da, eto, to je jedna, kako da kažem, prava odluka u mom životu. Kada pričaš o odlukama u životu, rekao si da je pored odluke da se izabere partner, bitno i odluka za zanimanje. Su to odluka izbora zanimanja? Da. To su dve najvažnije odluke? Po meni da. Ako pogrešiš u bilo kojoj od te dve odluke, nećeš biti dovoljno srećan, ja mislim. Tako da, ako ne voliš svoj posao i ako ne voliš svoju ženu, negde si pogrešio. Tako da mislim da su to dve najbitnije stvari za nas kao ljude, osim toga što ne moraš, nego voliš svoju porodicu i brineš o njima, mislim da su to dve najbitnije stvari u životu. Koliko ti u izboru i u odlukama pomagao agent za kojeg si rekao da ti više od toga, da ti je prijatelj? Pomagao je dosta, stvarno. Kako se zove on? Milan Jokić. S njim radimo od početka, od kad sam iz Zvezde prešao u Ademar Leon, gde mogu slobodno da kažem da mi on dao jedan pravi savjet, a to je, imao sam ponudu za, ne znam, neku francusku ligu i gde su možda bile i veće pare, ali mi je rekao, vidi, ovde ćeš da ideš, da braniš, ja sad trenutno neću imati nikakvu zaradu od tebe, ali ideš da braniš, da stvoriš ime i posle toga će sigurno, sledeći ugovor će već biti u neku vrhunsku ekipu. Što se i dogodilo. 6 meseci od mog prelaska u Ademar Leon sam dobio ugovor sa Kielcem koji je u tom trenutku osvojio Ligu šampiona. Znači da je savjet bio baš onakav na mestu kakav mi je bio potreban u tim godinama. Da, ali ti si potpisao ugovor, dakle, 2 godine prije što si otišao. Tako je. Ja sam potpisao ugovor u aprilu, u trenutku kad sam debitovao za A selekciju, a otišao sam tek posle 2 godine. 2,5 godine skoro. Jer Ademar Leon nije želeo da me pusti, Kielce je imalo dobre golmane u tom trenutku, taman su napravili smenu. Slavomir Šmal, legendarni golman Poljske, završio karijeru i ja sam došao umjesto njega u Kielce. I sada si sa Dinamo iz Bukurešta nekako planski to ustvario. Nisi ti to navrat nanos rešio da odeš? Onako, malo je bilo i navrat nanos. Jeste? Da, zato što sam produžio ugovor sa Vespremom na još 2 godine, godinu plus godinu. Međutim, odlučio sam da odem, Dinamo Bukurešt je platio obeštećenje, da ja odem... To se ne dešava često? U rukometu ne. Nije to neko veliko obeštećenje, međutim, ljudi su stvarno pokazali želju da me dovedu odmah i ja sam se saglasio s tim i rekao sam upravi da želim da idem. Oni su rekli u redu, ako želiš da ideš, nek plate obeštećenje i slobodan sam. Ko je najbolji igrač trenutno u svetu rukometa? Gitzel, desni bek Berlina. Neverovatno šta radi stvarno. I u napadu i u odbrani. Nije samo, naravno u odbrani ima specijalista, ali u napadu je neverovatno. Iskoristi svaki milimetar praznog prostora i postigne gol. Neverovatno. Negdje sam gledao da su ugovori u rukometu
mi sad kada pričamo o ugovorima, mi uvek navodimo one koji najviše primaju novca, a imaš mnogo igrača koji igraju za prosečan novac, čak i ispod prosečne plate neke i tako dalje. Istina. Ima jedan momak koji je jako talentovan, kojem želim sve najbolje, sad ovo malo privatizujem, Marko Vasović, on ima mnogo problema sa povredom, on je sad u Slovačkoj, dečko ima 24-25 godina i igra za nekoliko stotina evra, tako da... To je istina, znam ko je i znam Marka. Marko je počeo isto u rukometnom klubu SC Voždovac i baš je trener, baš je igrač kod mog prijatelja, Ćire, trenera, i pratim taj klub i prave veoma lepe uspehe ove godine. To je mali klub, ali neverovatno kako im dobro ide, baš sam srećan zbog njih. Istina je da, jako je teško posebno liga kao što je Slovačka i nažalost kao što je Srbija, mada sada godinu po godinu sve to ide u dobrom smeru i mislim da će naša liga da bude jača iz godine u godinu. Posebno Vojvodina pravi odlične rezultate u Evropi, ali imamo tu i druge klubove. Tako da jeste, ima dosta igrača koji zarađuju veoma mali novac, ali i dalje igraju, vole rukomet i bore se. Vojvodina je takođe u takmičenju u kojem ste vi. Oni su prošli takođe sada u grupu. A koliko je bitno to što su, mislim, prošle godine, to je prošle sezone uzeli trofej? I jako je bitno. Nisu uzeli trofej u toj ligi, ali je Evropska liga, što je jako bitno. Veoma je bitno za naš rukomet. Nama je potreban jedan klub koji će, ako Bog da, za 2-3 godine igrati Ligu šampiona. Oni imaju dobar budžet, doveli su dobre igrače, imaju dobar stručni štab. Marko Vujin je tamo, je li tako? Marko Vujin je tamo sportski direktor i radi neverovatan posao, jer stvarno mislim da je bilo nezamislivo pre par godina da igrači koji sad igraju, da će doći da igraju. Stvarno, svaka čast na tome i veoma sam srećan kad vidim da neki naš klub pravi rezultate, bilo kakve rezultate u Evrope, a ovo su stvarno vrhunski rezultati. Pobedili su Silkeborg, koji ima, u Silkeborgu trenutno igra Rasmus Lauge, jedan od najboljih igrača na svetu, iako se vratio u Dansku, on je i dalje jedan od najboljih igrača na svetu. Tako da, stvarno, svaka čast na tome, veoma sam ponosan i voleo bi da se tu priključi još neki beogradski klub ili možda Niš ili tako nešto, da nastavimo da dižemo našu ligu. Koji je najveći ugovor? Da li stvarno Karabatić i dalje najviše plaćeni ili kakva je tu situacija? Ja verujem da jeste. Sigurno da Landin ima veliki ugovor, da ne znam sad Sagosen koji je otišao u Kolštad iz Kila. Mislim da su to igrači koji onako zarađuju. Skoro je bio neki summit u Nexeu gde je organizovao ga je baš Žika Bogdanović koji isto radi neverovatan posao i on vodi onu stranicu Balkan Handball i stvarno on je isto moj prijatelj i mogu da kažem da sam mu zahvalan na svemu što radi. I tamo su baš gostovali dva menadžera, Milan Jokić, moj menadžer, i još jedan Golić koji radi u francuskoj ligi, ima stvarno vrhunske igrače. I oni su rekli da nema igrača na svetu koji, nema više od 10 igrača na svetu koji trenutno zarađuju više od 30.000. Naprimjer, to je neki... Stvarno? Da, mesečno. Mesečno, da. A opet, toliko popularan sport u Nemačkoj, u Francuskoj, u Španiji, u Skandinaviji. Tako da, eto, to je neka priča za rukomet. Kad smo sad već se dotakli oblasti, ide Evropsko prvenstvo. Tu je slična situacija, ako tako mogu da kažem, kao i u vaterpolu, bez obzira na to što ljudi malo umanjuju značaj tih sportova, ali na svakom takmičenju više reprezentacija konkuriše za titulu evropskog ili svetskog prvaka nego u fudbalu. U fudbalu imaš 3, 4, 5 i to je to. A ti sada u rukometu ili u vaterpolu imaš 10 ekipa ko osvoji za svaku. Ti možda kažeš, pa logično, nije kao neko iznenađenje, kao okej. Istina. Pa, šta da ti kažem, jedva čekam da počne evropsko prvenstvo. Imamo dobru grupu gde možemo da budemo i prvi i četvrti. Igramo protiv Islanda 12. protiv Mađarske 14. i protiv Crne Gore 16. To su sve ekipe koje mi možemo da pobedimo i ja verujem to čvrsto. Island je, ajde kažemo, tu možda i najjača selekcija, jer imaju stvarno, cela ekipa im igra u Bundesligi i to su sve vrhunska imena. Ali očekujem ovo je vreme da mi napravimo neki rezultat. Neću da obećavam ništa, jer nema potrebe raditi to i mislim da bi bilo glupo.
međutim verujem u nas, stvarno, kao tim, kao kolektiv, verujem u naš stručni štab i mislim da je vreme da napravimo korak više. Pre svega, mislim da nam je glavni cilj kvalifikacije za olimpijske igre. Što je potrebno za to da se uradi? Potrebno je da budemo ispred zemalja kao što su Portugal, Island, Holandija i još jedna jaka selekcija. Moramo da budemo ispred njih, da budemo bolje plasirani od njih ili da osvojimo evropsko prvenstvo, što je malo teži put. Ko je favorit? Favoriti su uvek, pa nisu uvek isti, ali baš ono što si rekao, može da se dogodi da osvoji Švedska, ali ja mislim, po meni, Francuska, Danska i uvek neugodna Španija. Mislim da Španci, baš zbog toga što imaju dobar sistem, nemaju takva imena kao što imaju Francuska i Danska, ali imaju vrhunsku pripremu i dobru grupu igrača, koji onako sinhronizovani su baš. Trebalo bi hale da budu pune u Nemačkoj, očekuješ? Da, očekujem to. To je razlog što se veoma radim, jer mislim da Nemci to rade sad trenutno najbolje na svetu. Nemci, Francuzi, ajde kažemo možda i Skandinavci, ali pre svega Nemci i Francuzi. Mislim da su najbolji u svom poslu, u marketingu, u pripremi, u organizaciji. Mislim da će biti dobro i za nas, i za publiku, za sve će biti dobro. Vrhunska organizacija. Ima 20 igrača koji su izabrani u ovom trenutku, 2 treba da čekaju drugu neku priliku. Idete na turnir koji si pomenuo već u Španiji. Kako će igrati reprezentacija Srbije? Ne mislim u smislu neke energije ili tako, hoće li se truditi da nametne svoj imidž, neki svoj stil, da li će se prilagođavati? Kako ti vidiš igru reprezentacije? Iskreno mislim da smo došli do toga da nas ne zanima protiv koga igramo. Prošlo svetsko prvenstvo koje je ujedno možda bilo i najlošije za nas, jer nisam, pre svega, ja mislim, pričam u svoje ime, nisam odigrao na nivou na kom sam želeo, naravno. I mi kao reprezentacija imali smo mogućnost da dobijemo Nemačku, imali smo mogućnost da dobijemo Norvešku, na kraju smo izgubili 1 razlika od Nemaca, 3 razlike od Norvežana, ali smo dobili posle dužeg vremena evropsku ekipu na svetskom prvenstvu. Pobedili smo protiv Holandije. Šta je bitna stvar da se kaže da to kad smo ispali i nismo više imali mogućnost da prođemo u drugu fazu, mi smo posle toga igrali protiv Holandije, gdje bi do sad po nekoj našoj navici izgubili tu utakmicu jer smo nesrećni itd. Mi smo tu utakmicu pobedili, da smo pokazali karakter, da smo pokazali da se dižemo stvarno i da radimo nešto dobro, da sa Tonijem radimo nešto dobro. Po meni, imamo reprezentaciju da, što ti kažeš, nametnemo svoj ritam. Imamo dosta igrača, dosta kvalitetnih igrača na svim pozicijama i imamo dobrog trenera. Tako da, kažem, neću da obećavam nešto veliko, ali verujem u nas. Kao tim, mislim da smo jaki, mislim da smo zreli, mislim da smo u dobrim godinama da napravimo uspeh, neki dobar rezultat. Rekao je negdje Toni Đerona, sada baš najavljujući ovo evropsko prvenstvo, da 75% ekipe već duže vreme na okupu. Pričao sam sa Markom, kojeg smo pomenuli malo pre, on kaže da ima neka 2-3 klinca koja su baš dobri, ima 2-3 igrača u reprezentaciji. A možda navedeš 2-3 imena na koja treba da obratimo pažnju, ne samo za ovaj turnir, već i za ubuduće. Ko tu, nekako, znaš kako, ne vezujemo se toliko za igrače zato što su uglavnom u inostranstvu, znaš. Tačno. I ne možemo ni da vidimo, imaju ova 2 momka na areni koja prilično lepo to rade i strasno. Neverovatan posao rade, stvarno. I njima sam zahvalan zašto nas, i oni postiču narod da nas gledaju, da nas prate. To su Sreten Rašković i Stevan Stevanović, stvarno rade vrhunski posao. Da, i rukomet je nekako dobar za gledanje, moram ti to reći. Pogotovo u tim halama. Dinamičan je. Da, i dinamičan je, i pune su hale, i nekako je sve... Znam mnogo ljudi koji vole da gledaju rukomet, ne moraju čak ni da gledaju utakmicu, nego ostave TV uključen da se nešto dešava, to mogu da gledaju. A na primjer, za neke druge sportove i ne mogu. Jasno. Pa poput basketa, dinamično je, događa se toga, ima malo i grubih startova, ima lepih odbrana, energično je, znaš, onda mislim da ljudi to vole, posebno na Balkanu, mislim da mi volimo rukomet i baš zbog toga bih želeo da mi budemo ta generacija koja će da
vrati ljude u hale i da prate više rukomet i da znaju ko smo i čime se bavimo i kako predstavljamo našu narodu, da budu ponosni na nas. Pre nego što mi duguješ odgovor, ali pre nego što to kažeš, želim posebno da pomenem 3 kluba koja, evo, ako nekome nešto znači, baš bih voleo da budu na nivou trenutno Vojvodine, da ne pričam o Beogradu, odakle sam ja i koji posebno volim, ali nekako gajem simpatije prema Proleteru iz Renjanina, zato što su oni bili svojevremeno jako zabavni, interesantni. Onda Jugović iz Kaća, jedan od mojih favorita, zato što je iz malog mesta. I naravno Metaloplastika sa ljudima koji su bili vanzemaljci. Tako da navijam za, eto, koji su, daj mi reci 2-3 imena, znaš, ono da... Uroš Borzaš, naš levi bek, evo reći bekove, na primjer, i Kos, koji će uz Petra Đorđeća, njih trojica su levi bekovi, oni će stvarno, mislim, dati dosta našoj reprezentaciji na ovom prvenstvu. Da ne pominjem Kukića, koji je srednji bek organizator igre, Marko Milosavljević iz Ademar Leona, stvarno tu ima vrhunskih igrača, naši desni bekovi su vrhunski, tako da mogu celu ekipu bi ja naveo. Ja, iskreno, zbog čega sam posebno ponosan da u našoj ekipi nema nekog igrača za kojeg možemo da kažemo da je konstantno lider, nego da se ta uloga lidera menja iz utakmice u utakmicu i to Toni dobro radi. To je isto jako bitno. Da nema, prvo, nema zvezda, u smislu nema nekih igrača koji smatraju da su bolji od drugih, što je najbitnije za kolektiv. Tako da, eto, to su neki igrači na koje treba da obratimo pažnju, koji mogu da donesu dosta našoj reprezentaciji. Reci mi samo još izvini 2 stvari pre kraja. Prva stvar je da li je i koliko rukomet grub ili grublji nego što je bio, kako će biti suđenje i u kojoj meri će to uticati na evropsko prvenstvo, da li misliš da će se pustiti kontakt igra, to me zanima sada. To zavisi samo od sudija, bukvalno koji ti sude taj dan. Ako bude neki nemački par, oni će pustiti malo više kontakta, ako bude neki španski par, oni neće dozvoliti ništa. Tako da, eto, to je, ako bude rumunski par, ali ne verujem da će biti, oni će pustiti da se udaraju igrači, tako da tamo je malo više dozvoljen kontakt. Izvini, možda jedna malo indiskretna stvar, malo koja nije... Golmani nose posebnu zaštitu. Tačno. Dobro, neka to ostane... To je dovoljno. Da, neka to ostane kao... Nose posebnu zaštitu jer stvarno... Događa se i veoma je bolno i da, ima i nepretnih situacija, ali sve ređe. Ajde da kažem, mislim, sad na ovom nivou retko kad će neki igrač baš tako nespretno da šutne. Osim s namerom, ali što bi neko, mislim, to je odbrana za golmana i... Razumem. Oprema, da ima nešto novo što se desilo i promenilo u opremi u prethodnim godinama? Nije ništa, sve je ostalo isto. Da li nosiš, izvini, ima jedna teorija, da li nosiš širu trenerku ili užu uz nogu? Širu, volim širu trenerku. Da, što imam veliki kvadriceps i onda ne volim baš kad je to zategnuto. Jasno. Komotnije se osjeća kad je šire. Da, razumem. Pre poslednjeg, naravno, pitanja, zahvalnost, naravno, Merkur X tipu, zahvalnost Vernjanu, zahvalnost Biku. Novi Bik Hybrid Flex savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Hteo sam samo da te pitam za kraj, u stvari da se našalim s tobom, da si malo, iako deluje da mnogo radiš, da si konformista, jer si sa fudbala koji si trenirao po zimi otišao u halu gde je toplo, lepo rasveta. I sa veslanja. Dobro, jeste i sa veslanja, da, istina. Tamo su treninzi pakleni, 3 sata traje, izviš ste preko. Da. Pa je malo jednostavnije. Jesi izabrao i za golmane zato što se manje trči i tako? Pa, golmani više rade od igrača, veruj mi, više treniramo od igrača. Manje trčimo, to je tačno, ali sad s ovim novim pravilom da ima izmena, trčimo i mi isto. Nekad mi bude puls 200, zašto 5 napada za redom moram da trčim levo-desno, tako da nije jednostavno. Želim ti mnogo sreće, sve najbolje, hvala ti mnogo na razgovoru. Hvala tebi, bilo je stvarno zadovoljstvo i uživanje. Takođe, drago mi je za sve što si uradio i želim ti još mnogo stvari. Tek puniš u februaru, tek 30. Tako je. Tako da... Želit će mi ljudi još ne planiram da prestanem. Pre nego što kreneš u proizvodnju nekog voća i u možda stolarstvo, na primjer. Vidjet ćemo, nešto ćemo smisliti. Da. Ali uvijek ću ostati u rukometu, neću nikada da... Mislim da je to moj životni poziv i da ne mogu bez rukometa.
neka jedna od boljih stvari se desi sada u narednim godinama. Eto, u narednoj bar, eto, pa... Ja se nadam. Da. I trudit ću se maksimalno. Hvala, pozdravi sve momke, mnogo sreće na Evropskom, vidimo se, čujemo se i navijemo i sve snage. Hvala tebi. Hvala ti.